Mislim da pre 5-6 meseci kada smo u sličnim sastavima sedeli i postavljali neke ciljeve, mislim da smo taj cilj približno ostvarili, čak što se tiče bodovnog salda, mislim da je i prevazišlo sve neke optimističke neka gledanja. Što se tiče onog nepostignutog sa moje tačke gledanja, to je afirmacija mladih igrača, jer nismo bili u situaciji da jurimo, pravimo tim, jurimo rezultat i afirmišemo mlade igrače. Ali sam siguran da ćemo naći te mlade igrače koji zaslužuju da budu afirmisani, pogotovo sad u drugom delu, kada će sigurno biti, što se tiče našeg cilja, a znamo da je to bilo stvaranje jednog stabilnog prvoligaša, biti mnogo lakše nego u ovom prvom delu. Iako se kaže da je mnogo lakše doći do neke pozicije i nekog vrha nego opstati u tom vrhu, a mi smo sad u vrhu srpskog fudbala i mnogo će nam biti teže da ostanemo u tom samom vrhu. Što se tiče igračkog kadra, sad mogu da kažem da su svi igrači slobodni, da nijedan igrač neće biti na silu zadržan u Radničkom. Normalno, ovi igrači koji su vezani ugovorima klub mora biti ispoštovan ako budu menjali sredinu. U svakom prelaznom roku i u nastavku drugog tog dela, želja nam je da budemo još bolji. Sigurno je i ta želja prisutna u svima nama. Da bismo to postigli, moramo pogledati u svoje dvorište i moramo pogledati ono slabo što smo radili. Da to slabo iskorenimo, a ono što je bilo dobro, da još pojačamo. Čast mi je što sam bio kapiten ove generacije, ove ekipe. Znamo svi kakvi su igrači u ekipi. Mislim da smo učinili jednu veliku stvar, četvrti u Superligi. Mislim da imamo najbolje rezultate u ko zna koliko unazad godina. Imamo sada pauzu, znamo šta nam je činiti. Pre svega se dobro odmorimo, onda da sumiramo gde smo mogli bolje. Mislim da smo možda mogli neke utakmice da odigramo malo bolje, ali sam zadovoljan izdanjem ekipe. Kažem još jednom, učinit ćemo sve da se što bolje pripremimo i da budemo što bolji na proleće. Obaveze prema igračima u smislu plata su izmirene i sledeća plata će biti takođe na vreme. Sve plate se isplaćuju do 5. u mesecu. Sve hranarine, sve stanarine, svi prevozi, svi hoteli, svi lekari koji su ih lečili. Znači, mi smo kao klub uspeli da servisiramo sve potrebe i ono što je stručni štab tražio od nas i mislim da smo s te strane ispunili svoju obavezu kao uprava. Sve premije osim zadnje takođe smo izmirili, zadnja premija će biti izmirena i ona je sledila nakon tek zadnje utakmice, tako da nismo izmirivali iz tog razloga. I to je jako bitno da se zna. Što se tiče sredstava za sledeću godinu, ona će biti redovna. Izmirivaćemo svoje obaveze prema zadacima koji budu postavljeni pred upravu. Izmirujemo obaveze iz prethodnog perioda kad su u pitanju blokade, one izvršenja, što je jako teško i malo je klubova koji to mogu da isprate. Mi imamo samo jedan račun, nemamo mogućnost da premošćavamo stvari. Hoću da vam kažem da smo i obezbedili u budžetu sredstva za izgradnju zapadne tribine i već u januaru, februaru ćemo ući u postupak tenderske dokumentacije, javnih nabavki, a onda ćemo videti, samo opredelit ćemo se kada će sve to početi u smislu tajminga, da vidimo kako će to ići na proleće, da li ćemo moći igrati, nećemo, ukoliko ostvarimo ovo više nego što očekujemo. Znači, to je više, naš plan je, kao što znate, dalje isti. Tako da, očekujem da smo mi krenuli da
da vraćamo taj klub na put te stare slave i tog slavnog Radničkog. Mislim da smo udarili temelje, mislim da smo, slobodno mogu da kažem, udarili temelje i da počinjemo sa tom izgradnjom i da ne može ništa preko noći.